Ljudi moji, jeste vi nama, evo mene im padna ponovo. Danas igramo najluđije Roblox mini igre koje ste ikad vidjeli. Lajkujte ovaj video na samom početku, a ovo je im padine šta? Ovo, penjemo se, ne ide se, penjemo, koljino jedna, šta je ovo? Penjanje, budaletino jedna, bit će ovo veoma, veoma zanimljivo. Tako je, lupte subscribe, upalite to zvonce, znači to su tribe, upalite, a mi krećemo. Impe, šta je ovo baš one? Šta je ovo, Roki? A, ne možemo odmah, ne možemo odmah, za 3 sekunde počinje Roki. Aha, ko će se izgleda najviše popije, taj pobjeđuje. Oj, oj, ne, s tobom dobro, brate moj. Opa, dobar. Opa, cupa, ajde, op, uj. Oj, za sad sam najbolji šor. Oj, Impe, igri, druže, jaz brutalno, ja ne vjerujem. Oj, popijet se ja više od tebe, ja kažem. Nećeš, ne, možda i hoćeš, možda i hoćeš, ja sam pogriješio sad. To. Ma, druže, ide još onadim, pa daj. Ono, ovdje, ko se popije najviše osvaja nagradu. Zeznuo sam se. I to dobru nagradu. Osvojit ću ja, brate moj, ništa se skraš. Pao sam, brate moj, pao sam bio. Ej, slušaj, 30 sekundi još. Opa, ne. Molim te, ne, uhvati se, bolan, uhvati se, inače ljudi, iz malo je drugačiji perspektiva. Ne, Impe, ovo neće. Ne, Impe, ne, ovo neće, brat. Ne! Skoro se bio popio do kraja, Impe, ja pao skroz. Lažeš. Ovo nema nigdje, brate. Ma, opet će ti više bio popio od mene. Pa ne znam, jesam, jel moguće da sam volki i bot srbio ovu igru i dan i noć, a ovako sam, ljudi moji, failo, vidite i sami, vrijeme nam ističe, ali nema veze. Ovo je bila tek prva mini igra i već vidite koliko je zanimljiva, tako da možete tek da zamislite kakve su ostale mini igre. Jedva čekam da vidim. Znači, lajkujte video, ja vjerujem da će ovo da bude, ajde da kažemo, neki novi serijal za koji ćete jedva da čekati. Čekate da ga snimimo, razumijete, znači bez zezanja, šta je ovo, Impe? Šta je sad ovo? Nemam pojma, brate, šta je ovo, ali evo, hajde sad ćemo da vidimo. Nešto je u pitanju, izgleda, ne znam. Pa šta izgleda, ne znam. Šta je ovo, Impe? Halo, brate. Halo, ovo je timski nešto. Dobit ćemo sekiru, kaže, i moramo da isječemo drva prije. To, znači, ja sam plavi tim, koji si ti? I crveni, moram prije tebe. Ej, znači, ja sam plavi, ja moram prije tebe isjeti drva. Čekaj, Impe. Sjecite gom, najdje bit na sjeku. Pa kako ja da znam, jel sjećem ili ne sjećem, buraza? Pa ne znam, ja udaram u drvo, pa ćemo da vidimo. Pa još da udaram u drvo. Evo ga, isjekli smo. Au, Impe, konta. Isjekli smo. Evo vam pomaže, ajde, to, udri. Evo mene ova pomaže, mi smo jedno isjekli. Udri, evo i mi smo jedno, dva smo, tri smo isjekli, brate moj. Evo mi smo isto tri. To, sam udaraj, udaraj se kjericom, gledaj to ovo ljudima. Pa idi udaraj drugo drvo, ajde. Jo, Impe, mi ćemo pobijeti ovdje. Evo ga, ja srušio jedno drvo, to ljudi, to braćo moje, mogu li ove kutije uništavat? Da vidimo, evo neki novi, mogu li ovu sjekar uzeti, joj, s njom bi sad pa sad uništio. Op, šta srušio, vale? Srušio sam drvo. E, ali što ne piše skor koji je, ja mislim sam na kraju opisa koji je ti pobjedio. Šta je ovo? Četiri drveta nam ostalo. Četiri drveta, izgleda se ove kutije ne mogu da ruše, tako da mi imamo još, isto četiri. Mi smo bolji, mi smo bolji. Boga ti, vi bolji. Evo, mi još imamo dva drveta. Jeste pobijedio? Crveni tim. Znači ljudi, oni su imali 10, mi 9, nema vezi, idemo na sljedeću mini igru. Znači pogledajte vi ovog takmičenja samo, ovo je nešto šta, fenomenalno, tako je ljudi moji. Pojedeš mi govno, no. Šta je ovo? Marš govno jedno, ljudi, dođete svi danas na live u 6 sati, ne u 5, nego u 6, braćo moja. Znači na trovu link imate dole u deskripciji, tako da dođete, bacite i tamo follow. A sad igramo neke lasere, možda baš ovo budemo igrali i to sa vama, tako da. Navratite, šta je ovo? Moramo da izbjegavamo oko razinču. Pa i ja pretpostavljam, ja sviđam se malo, znači svi, gledaj kako drugačije i jao. Ajde, gdje je laser šo? Impe, ubo ga s kve stranke. Ja nisam niskonto, ali sam preživio, burazor. Ne! Zove, pa udarilo te. E, jebi. Pa ja budala sve vrijeme gledam na onu stranu. Pa što je kroz laser prođe? Šta ne vezi, spektetajme. Joj, ljudi, pogledajte kako se može spektetat, možete, evo Impeta. A glupost što ne vidi, piše tamo da se gleda, ono sa vama se gleda. Tu, Impe, malo vas je ostalo, šut. Pa ja ću da pobjedim, pa ja sam najjači. Vas troje je još ostalo, to je to, Gigi. Ne, 30 sekundi imaš još, 30 sekundi i dalje vas je troje živi, znači molim Boga da oni, opa, polako, bravo, nije, ej, jesi smota, kako brate, pa šta kako budaletino je, pa lako, pa normalno ti nije jasno što nisi gledao, pa bolan, laseri su jaki budalo jedna, ne vezi ljudi, sad će nova mini igra, reci mi broj od 1 do 10, što 16, da, od 1 do 10 požuri. Pet, evo odabrao sam neku igru što ti je rekao. Jel to free ili se plaća?
Plaća se, plaća se, ali im plaća to dobro u igru, mogu druže. Igri, ja. Znači, halo, ne, ma mogu sam da zamislim kako je. Do, pa joj, pa što mi nisi rekao o čem se radi, znaš ti bar. A, već je neko odabrao sa mnom, pa možda ne bude ta igra što ne. Ja, pa ti se bari ono penjanje nije, možda opet. U, šta je ovo? Nije to ta igra, ali će biti Kompaktor, sljedeća. Crash. Šta je vidjet ćemo šone šta si odabro. Sad ćemo da vidimo, ne znam ni ja šta sam odabro ljudi moji. Ali ovo, ovo nije to ta igra nego sljedeća. Dobro, dobro, jasno, jasno, jasno. Znači Kompaktor Crash sad igramo da vidimo. Dobro. Vjerojatno nešto pada s nebesa. Vidi, sam prati ovi ostali. Ne ja, znam, ja, ja. Kako ja da znam šta pada. Stani ovdje za ovdje poziciju. Aj, moram ući unutra šone. Da, evo me, da izbjegnemo. Open. Ti, jo. Koji je? Stani, jesu. Uj, dobro je, dobro je, dobro je, ušao sam. Ajde, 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 dobro je, ušao i ja. Evo me ušao, i šta sad? Živ, da se čeka. Oj, Impe, spljuštilo nas ovu odozgu. Znam, znam, ali smo živi, dobro. Polako, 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 dobar, dobar. Šta sit sad pada? Jesam, brat. Udalje, ovo ide sad sve brže i brže. A, udaljio sam, brat. Ajde da vidimo, ajde da vidimo, brate. Ovo ova izaći, nema, vidi, ova će sada pogine. Opa, dobro je, ljudi, i, inače, kad se kamera ovako približi, to znači da je, da je odozgu zid pao. Ne, ne. Dobar, ja ušao. Eto, konjina jedna majmunska. Ej, ovdje i ti kurnjača. U isto vrijeme smo došli, meni nije jasno kako on prije mene ušao. Konjina jedna majmunska. Pa ne znam, i ova je rođena ispred mene. Dobra igrica, dobra igrica. Ne! Jesi ti pogini? Ja. Ti pogini. Ja, ljudi, ljudi, lajkujte video, lajkujte video, braćo moja. I obavezno, ako želite da nastavimo ovako nešto da snimamo, idemo 500 komentara, hashtag nastavi. Znači, hashtag nastavi, svi pišite dole u komentarima, tako da ono, bit će i srca na komentar što ne vraće da dijeli. A sad idi igra, koja Impe? Koju si ti odabro. Ja koju sam odabro, ja, dobro. Ja, ja. Nema problema, uj, samo ih je troje proživilo, brate moj, u ovoj igri prethodnoj, prethodnoj, aha, dobro, dobro, da vidimo. Da vidimo, ajde, molim te nešto, vid dobro, dobro, dobro. Nisam ni ja vidio, samo si mi rekao broj, ja odabro, petiću, to je to. Ćemo, da vidimo. Vidi, on ima kornjač, otkud vama kornjače, brate? Nemam pojma, brate, otkud meni kornjača. Nije kornjače, nego kornjače, au, šta je ovo, Impe, balkon? Eto, ovo si odabro, neki balkon, ovo ja odabro. Nešto. Aha. Ovo ja odabro, pa što, joj, joj, možda mi šta je sad ovo? Gledaj sad ovu, bogati. Ali ima puno igara, vjerujem. Ono, penjanje mi se sviđa, ja ne mogu objasniti, ljudi. Ono, penjanje je brutalno. Moramo tog još da snimimo. E, ajmo sad. A, vrata će se otvoriti, kaže, budi prvi koji će pronaći ve do balkona. Ja, ja, put do balkona, ljudi, moramo da nađemo. Tako da, a šta ako ljudi znaju, mislim, ima dosta njih, vjerovatno koji znaju. A ne znam, brate, ja od ovom... Ja pretpostavljam da se svaki put nekako ovaj balkon mijenja, tačnije put do balkona mijenja. Joj, brate, ovo je nerealno. Uđemo vrata, vrate me negdje. Pa, teleportujete. Moraš da biraš prava vrata. Teleportujete, 100%, op. Okej. Au, ne. Evo me, kod neke slike, brate. Ne, od ova, ne, nije dobro. Nije dobro, ne valja. Dobro, idemo ovamo. Impe, ajmo tu. Nije, ne znam ja gdje sam, brate. Ljudi, ja sam se izgubio, braćo! Ja sam se potpuno izgubio. Pa, dje, kako da ja znam baš put do balkona koji je, brate? Ja izaš u dvorište. A? U dvorište ja izaš. U dvorište, ja... E, što mi ti se? Pa sad ja tu bio, brate. Eto. Niko nije, sam jedan, jedan pobjedio, GG, svaka čast za njega. Kako je pronašao čovjek? Nemoj vrijeđati čovjeka, budaletno jedna mala čovjeka. Tebe vrijeđam konju jedan, nisam čovjeka uvrijedio. Pa dobro, pa što mene vrijeđaš da mi reći? Pa eto malo. E, petovi tu kupiš konju jedan. Pa dobro, dobro, neću kupovat petove, ljudi. Gladiator, šta je ovo Impe, ovo su borbe neki. Ovo je borba za život, borba za opstanak. Ovo je borba borbena. Kad ti skontaš ove mini igre su baš borbe za opstanak, razumije, znači... A ja ovo nešto po Squid Game. Ooooooo, Impe, bit će fajta! Imam svoju kornjaču, Šone. Kako, šta imaš? Kornjaču svoju. Ja imam mač. Mač. Da, da. Mač u piču, dobro. Mač, mač, imam dovolj sad dva... Opa, ja ću ovam da ostane. Tone, ajmo mi ostati, nek sam ni pobiju. Gdje si oči? Ej, ej, tu, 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 ne. Ajmo, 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 ajmo sad, sad, sad. Aj, aj, sad, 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 sad. Ej, ona jadna, jadna ona. Op, ode, ne, ubi mene ova, Impe! Ubio sam ovu. Koga si ubio? Hajde, spekteta, spekteta. Čekaj, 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 eto me. Gdje si? I ubi me. Ista koja je tebi bila, kako dobra. Pa dok sam ja ušao, spekteta, druže ti spogino, ljudi. Dobra, boga mi, dobro igra. Od 1 do 10 Impe ocjena za ovu igru, ajde da čujem. 10-ka čista, brutalno. Jel' de? Pa bez zezanja, znači, halo, bit će live-ova, bit će svega što se ovog tiče, logično na trovu, tako da navratite, ali da li će biti danas ili sutra, to ćemo da vidimo. E, i posljednja igra za danas. Još jednu mini igru, to je bullet nešto. Dobra. Šta je ovo Impe? Izbjegavamo. Kaki su meci? Metketket. Pa znam da ja izbjegajem, ali buras, kaki su meci u pitanju? A meci cici.
Metiti, samo udalji, lakše će ti biti najvratnije. Ja, moram udalji, vidi ona dolje skočit neće. Jel treba skočit? Pa budalno, kako treba, ne treba skočit, ona se već ubila. O, eto metaka impe. Pa nisu ovo metke, ovo su bombe. Ovo su granate, pas. Sasvim srana nastapada impe. Evo, o, šta vas zagide? Nisam ja zaginuo. Pa dobro, nisam ni ja zaginuo. Najbolji u sredini biti samo ba. Pa evo vrtim se, a nije ovo teško, bare mi ne djeluje. A nije teško, brate, samo stani u sredinu. O, o, opa, sad je već bilo. Najgore, ja ne znam gdje sam. Ovo ide sve brže i brže, opa, dobro, ja sam živ. Kad me sad nije roknulo. E, mene je roknulo. Mene je roknulo. Evo, spektetam, jer samo to i znaš. Ko zna, majmune, bola, tebe ovo na sreću ide. Pa sto post, ma na sreću bole. Pa, gledaj im padina. Vidi sad metaka i nema i toliko ljudi. Pa gdje su metci? Nema, gledaj ovo. Pa gdje su metci konju jedan? Pa ne vidi, a ne vidiš metke kad spektetaš. Ba vidim možda. Ja budalo, ali nema i toliko koliko ih je bilo, na to ja mislim burat. Ma ima majmun jedan, nego ti ne znaš, ti smo... Pa nema budalo jedan, nema, ja kad kažem da nema, onda nema. O, pazi. Dobro. Još ništa nije roknulo. Dobro, jo, to je to, preživio si, ljudi. Mislim, sve je četvr. Svaka čast im padnu, svaka čast, uglavnom u nekim mini igrama smo preživili, u nekim smo bili dobri, u nekim smo bili loši, ali bože moj šta da se radi, ukoliko želite da nastavimo sa ovim, opet kažem, pišite nam to dole u komentarima i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šta vidimo se, čujemo uskoro. Boj.